Jedno od najpoznatijih jela u Vijetnamu koje se sprema najbrže jeste pileći batak sa nanom i medom. Nastalo je, ako se ne varam, nešto pre Drugog svjetskog rata i od tada se jede samo 3 puta godišnje. Ne zna se zašto, ali nije jelo koje se sprema stalno, a preukusno je. I bitno je za ovo jelo da se uvijek jede vrelo. Kako se servira, tako treba i da se krene sa konzumacijom ovog jela. Bitno je da se pileći batak iseče na krupnije kocke. Kožicu ostavljam zato što želim da bude hrskava. Tiganj ću samo malo da zagrejem, ne treba da bude vreo. Sipam ulje. I odmah u ovako prohladno ulje stavit ću batak i rasporedit ću. To ću da ostavim sa strane da se zagreva polako, a za to vreme ću da isečem crveni luk. Crveni luk se najviše koristi u Vijetnamu, retko kad koriste crni. Koriste i njega, ali crveni više. Uglavnom se ovo jelo jede za neke njihove proslave, za rođendane, nešto što je vezano za neko slavlje. Kožica od batka slobodno može da se raspada. Ne mora da ostane na mesu. Pored ovog divnog crvenog luka koji će da pusti tu slast, uzimam mladi luk. Beli deo sečem krupnije, a mladi, odnosno zeleni deo, što tanje. Ovo jelo također može se spremati tako što se batak prvo marinira u soja sosu, ali je nepotrebno. S obzirom na to da ide pirinač koji će da upije soja sos, dobit će se vrlo slična stvar kao i da je piletina marinirana. Sad kad je piletina nekih 50% gotova, dodajem crveni luk. Sve se lepo promeša. I sipam jako malo vode. Želim da bude više dinstanje nego prženje. Batak kada se dinsta bude apsolutno najmekše meso koje postoji. Ono što karakteriše ovo jelo jeste taj divan ukus nane. Nana se grubo iseče i stavlja se odmah u tiganj da pusti te svoje arome u samo jelo koje će piletina da upije. Da. Nana već pušta svoje mirise i piletina polako upija sve te divne ukuse koje će ona da pruži. Sipa med. Soja sos. Ne mnogo soja sosa jer ne želim da bude preslano. Sve ovo sada stavljam ovaj mladi luk.
lagano promešam. Sada kada je krenulo da peni, razbit ću jaje koje će da stvori jednu lepu opnu. I onda sve ovo što se kuva će se zadržati unutra, ti svi lepi ukusi i mirisi. Ovo je jedno od retkih jela za koje je jako bitno da ide lajm. Tačnije, kora lajma prvo i onda malo soka. To. Stavljam jedan čen belog luka koji se grubo seče. Nisam upržavao beli luk zato što sada želim da pusti sve svoje ukuse koji će se zadržati u ovom jelu, jer kada se beli luk stavi prvo, ukusi ti znaju da ispare. Sve se promeša. Doda se jako malo svežeg đumbira, ne mnogo, zato što đumbir zna da dominira. Tako da sa đumbirom ne sme da se pretera. Samo lepo da oljuštim. S obzirom tu da je sve sada isparilo, ja ću dodam još malo vode. Tako, i dodajem pirinač. Uvek za ovo jelo ide pirinač kuva na pari. Kinezi od Vijetnamaca rade malo drugačije pirinač na pari. Oni stavljaju jednu veliku krpu i tako ga pare, dok Vijetnamci rade tako što stave jedan poklopac koji je bušan, ima jako sitne rupice i na to stavljaju direktno pirinač i tako se pari. Može i obično kuvan pirinač, ali ovaj na pari je više rastresit. Zato je bolji. Sada ponovo dodajem malo ulja. Ne puno, samo po krajevima. Ulje će lagano da se sliji i počet će se pravi jedna lepa korica, jer želim sada sve ovo da upržim dobro. Malo samo da promešam. U nekim delovima Vijetnama ovo jelo smatraju za afrodizijak. I onda ga muškarci najviše daju ženama. I da ono što je zanimljivo za ovo jelo jeste da nikada ga žene ne prave ga isključivo muškarci. Kažu da žene ne znaju dobro da naprave ovo jelo, zato muškarci prave. To je kao kod Japanaca što suši uvek rade muškarci, a ne žene. Ne želim da sva voda ispari, jer voda je ta koja će držati konstantno tu temperaturu, jer, kao što sam rekao, ovo jelo treba vrelo da se jede. Gasim. Serviram ga malo razbacano, malo u neku kao kupolu. Jelo koje se pravi samo 3 puta godišnje, možda iz tog razloga što ga pravi isključivo muškarci za žene.